Vesna Zmijanac nastupala je u jednoj beogradskoj kafani, a pre toga se posvađala sa pola estrade. Šta da ti pričam kad sve znaš, osjećaš dušo, promašaj naš. Zvezda naše muzičke scene Vesna Zmijanac još jednom je pokazala zašto važi za kraljicu dobre atmosfere. Uvek sam radila koliko sam ja htela. Tako da ništa ovo nije novo i nije strašno. Prosto mi je neki period kad sam pozavršavala neka druga posla i sad mogu malo da pevam. Vesna je pevala u jednom skadarlijskom restoranu, a sala je bila ispunjena do poslednjeg mesta. Neki pevači kažu da ne vole da pevaju u kafanama, iako je većina tamo započela karijeru. Pa laž. Mislim, ko ne voli da peva, svi vole da pevaju u kafani. Oni koji znaju, naravno. Ranije je pričala o svojim burnim noćima u kafani. Da li i danas ide da uživa za svoju dušu i koju pesmu voli da njoj neko drugi peva? Ne naručujem u kafani i ne idem u kafane tako. Ja uglavnom zaginem negde gde pevaju neke moje kolege ili ja sama, pa oni dođu, pa to tako, a onda ne naručujem ništa, oni znaju otprilike sve šta ja volim. Kada god nastupa u Beogradu, uvek je sala mala da primi sve one koji žele da je slušaju. Pa se našalila da se zbog ovoga posvađala sa pola Beograda, jer joj se telefon usijao od poziva. Što je najgore, dan pred nastup. Umesto da me zovnu 15 dana pred nastup, oni me zovu dan pred nastup i onda su ne ljuti, ali tužni. Pa stvarno, mislim, ja volim ovake prostore, međutim, kao što vidite, ovo je malo. Morat ćemo da ponovimo. Vesna je priznala da mnogi zovu i njenu ćerku Nikoliju za njene nastupe, jer ne mogu da dođu do nje. Ona interveniše sad za naslovne strane, ona interveniše za mesto. Pošto ja se isključim, ja isključim telefon i mene nema. Onda oni, ovde su pa pola sale njene drugarice i drugovi. Da, tako da Nikolija je drljala. Kad bi bila u stanju da vrati vreme, evo šta bi Vesna poručila sebi sa početka karijere. Da ne troši vreme na pogrešne ljude, situacije i tako još nekih sitnica. Malo više vremena bi pametnije iskoristila nego što sam, ali to je s godinama, to ne možete. Mislim, mladost, kao i svaka, mislite da ste najpametniji, da ništa bez vas, Bože sačuvaj, sve će da se skrši i onda se u stvari skršite vi. Estrada se menja sa godinama, pa je teško sada nekome na početku dati savet šta i kako da radi. Mada Vesna priznaje da je i ona bila takva da je terala uvek po svome. Ne tražem savete, jer je nemoguće savetovati. Danas mi naše vreme i ovo vreme neuporedivo, niti vrede išta naši saveti, mnogo. Jer je prosto sve drugačije. Ne bi bilo dobro da mi delimo savete kao, znate, ja pre 30 godina, pa bilo ovako, pa bilo onako. Toliko od mene. Ćao, deco. Ćao.